Iz Zemuna nam dolazi Tijana Tanasić, ima 20 godina, u timu je Jelena Karleuš. Prva pesma u nedelju, Marija Šerifović. Ovde su drugari i drugarice. Dobrodošli. Bolje vas našli. Rešili ste da pominjate vaše Tijani dobrom energijom, je li tako? Tako je, tako je. Kad je da čujemo? Naše uplašila se. Poslednje veče vreme prebrzo teče. Evaj! Kažem, ostani tu jer ljudi se ne rastaju. Plašila se. Nedelju nema ni jedne reči da tvoj odlazak spreči. I ti što pre jer jutro brzo svanuće, a ja mrzim rastanke. U nedelju kad se tuga odmara, u nedelju nebo vrata otvara i svatovi uvek tada brže preboli. Prva pesma balada, Marija Šerifović u nedelju. Za sada nema glasova, kao što možete vidjeti, poštovani gledalci. Sada nešto brže izdanje, Teška industrija, Tugo nesreće, od druga pesma, Tijane Tanasić. On mi dolazi, jednostavno osjetim, možda mi šapne snijeg sa grane. Šta mi donosi kusur od ljubavi ili malo sreće minulih dana? Ne znam kako, al znam, on mi dolazi kad suze govore, istina razvaljuje i svaka riječ me obori s nogu. To što si varao, to bih ti oprostila, al što si mene, to ne mogu. Tugo, tugo nesreća, koga nisi tako volio. Tuga, tugo nesreća, nikoga nisi tako volio. Za sada podrška Đorđe Davida, jedan glas. Pevaj, pevaj njima, pevaj! Da vidimo, dva. Bila je to? Tijana. Tijana Tanasić iz Beograda. Koliko godina, Tijana? 20. I šta, vidiš koliko tamo stoje? Dva, da. Dva, da. Dobro, sve ti je jasno. Ona je bila bolja od ove prethodne. Ne znam zašto ovoliko malo glasu. A mislim da je ovaj program za ovu devojku pretežak. Da. Mislim da je trebala da bira malo lakši program i da bi daleko bolje, daleko bolje prošla, sigurno. Ne, nije bio to problem. Nije bio to problem. Ovde samo nije bio odabir pesama problem. Nekako i bezvoljna. Ovde je bila volja. Ovde je bila bezvoljnost u stvari. Nije se borila tvoja, uopšte. To i da ako si prehlađena i tako dalje, ali ti si od mene mogla samo da vidiš ženu koja urla, koja kida, koja cepa, koja gori, koja daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi energije. Ti si bila
bezvoljna. Pa dobro, ne, tako je. I nisi vidjela glasove tokom pevanja, ti verovatno ko, te ti to sve... Ti koja tako lepo izgledaš da. I ti koja tako lepo pevaš, ti nisi falširala. Ti si dobar pevač, ti si talentovana. Ali je celokupni utisak bila bezvoljnost. To ti od mene videla nisi. Makar bila i ne znam koliko bolesna. Ništa, nećemo dalje da komentarišemo. Ljuta sam, majke mi, ljuta ništa. Sam, jer imaš sve predispozicije da radiš ovaj posao. Dijana, zdravo, doviđenja. Ćao. I možda ćeš i raditi, i verujemo da ćeš raditi, s obzirom na to da imaš 20 godina, nada uvek postoji, i to uvek volimo na kraju da istaknemo da nije sve gotovo i da nisu sve lađe potonule. Thank you.